Ujutro, dobro naš novi vlog. Ja sam Juka s kanala Juka. Jeste jeli? Jesmo. To je bitno. Šta ste jeli? Šta si jeo? Jaja. Kaj ga na viškle? Kobasice. Kobasice. Jeći što. Šone, kad nauči trke. Halo, recite da sad. Sad, kaj god. Sabrigova. Sabrigova. Da. Moje djevojčko prezime je Mustafić. Ne poznam. Ja sam njoj volku kobasu. Najnaprve boje boti sve. Dobar autobus imate. Slavonje. Srpski. Gdje ste? Kamo u backstage-u ja i Umčo i njegov, moj rođak. Zaprate ga svi na Instagram. Gdje si Vedox? Gdje si, brate, moj? Si mi dobro? Ima, evo ga. Kako si sigurno? Kako je? Moram Duleta snimiti. Gdje je Dule? Evo Dule. Dule, ne bi djeca ovaj. Jesi li pronašao? Ja sam našao, neko je objavio oglas, bio izmišao ga ovdje. Šta me neko zajebao? Da. Uzmeš ovdje, uzmeš djecu, taj znik. Da. Fuzija, spojiš i ko na Dragon Ball, dobiješ mene. Nije to fuzija, to se zove... Merđovanje. Bolje da smo u roku, šta mi ima ako gledati, nemaj ti Photoshop na video brasi. Uboj sa ovdje, koji sa ovdje nos, nemoj sam ovdje tako. Krpelj ko Flips. Krpelj, tri čovjeka odvajaju krpelja. Jedan ga zbog nož, nemaš šta, treba ti warrior. Dva warriora i međi, healer jedan da ih vadi, a dok odvije krpelj. Bravo. Da mi reci ovaj, kakva je situacija? Uskoro. Nemoj da me prozivaju. Prozvat ću. Pa nije pitao, evo te. Meni onda desetka, lepina, ali dobro je namazati. Tako. Perfekcija. Ja. Evo, ovo je leba bezičak. Peticu dobio više lepine, već je odpisao. Ovo je leba, bro. Ko? Mada i ovo je leba nije baš nešto raje. Ajde na strani, ja te jedi šuti. Ma, čuti, prečeče. To kad bi bilo jedi šuti, daleko bi dogurali. Hoćeš da ti evro krema malo namaži? Čutim. Omeni ga. Pa nije nešto. Najbolji ćevapi u Bosni. Ćevapi ovaj. Ma daj bro. Ja popio ćevapi, ti mi sijao ćevapi. Ajde, sve. Oni soli, pa ko ja držao ćevapi. Ovo su ćevapi. Ne zrebaju. Gdje si ti jeo? Re, ovo će. Ovo. Ovo nije za krati. Gdje si jeo bolje? Pa ja za... Juna, već. Tako idu. Ušte kada? Odlično. Odlično. Reci da se subscribe na tvoj kanal, ti kolješ tamo po kanalima. Ma debo. Ne bi to ješ. Evo ga Niksa. Ne bi to budala. Da mi reci šta jediš, šta je dobro da se jedi. Pa dođi da vidiš. Ajde. A. Luka. Jedeš ono što možda nađeš da jedeš. Dobro. Znači, u zavisnosti od toga gde si i šta radiš. Ne možeš ti da jedeš u paklu. Integralni hljeb. Ako odeš u raj. Zob ili ovas. Prvo ovo sam poneo, ovo smo kupili tamo. Makni na auto, jesi lijevo, pa ti jedeš 5 dana.
Pa to tako si jedan. Preživaš polako ko krav. Čisto hoću da provjerim kakav je sistem rada u Prnjavoru i želim da kupim neku garnituru, eto. Čisto. Da kupim neke stvari, eto tu u kuću, eto tako, bez veze. Niksa je tu da me podrži u nekim naumima. Nisam ja Niksa, ja sam Amir Hadžić. Ajde koplje. Ajde. Evo ga. Ode na bitku kosovski boj. Da. Harrison, ti bi trebao da otvoriš mrtvačnicu. Pa onako čisto da održavaš. Ajde, vidimo se. Evo nas, nalazimo se u Mi Garant. U Metroflex, Jimu. U Los Angelesu. Da. Gde mi reci? Jay Cutler je bio malo pre ovdje. Jay Cutler je sad snimao ovdje. Za lac radio malo. Mrtva dizajnja radio. Možda na kameri izgleda drugačije, a ovako je perfekcija. Ovo je super samo da je... Ha? Šta kažeš ti? Znači, trosjed, fotelja i dvosjed. Garnitura, 1100 maraka. Gdje vam je tankstela ovdje? 490 evra. Znači, opelješili su me. Dobro, život je kratak, pojedi batak. Daj. Gdje ste, momci? Imaš cigar? Svaki dan ili svaki drugi dan snima se ili? Pa otprilike kad imam vremena, pošto sad imamo dosta obaveza sa školom i onda pa kad uhvatimo ili vikend i... Pa kad uspijemo izaditi to i snimimo. Da, vikend ili tako nešto onda tu uzmem. Tako i sad otprilike planira neki kompjuter sebi uzme. Pa. Ekstra. Pa onda... Ekstra. Da, to bude baš juking sistem, bro. Da. To je tu, Amire. To je tu, Balijanderu. Ovdje sam ja... Snimao prije 20 godina. Prije rata, znači. Prije rata je nastao prvi klip i onda sam čekao da napravi YouTube, onda sam izbacio. Ovdje u okolini Prnjavora, znači. Konjuhovci. Rastajemo se. Tube. Prekrsti se. Tube. Ne, tube. Tube. Prekrsti se. Idemo u pohode. Da. Ajde.